Jedan od najmlađih freskopisaca je upravo i naš Aranđelovčanin Nemanja Lazarević, diplomirani umetnik po obrazovanju, freskopisac, diplomirao je na Akademiji Srpske pravoslavne crkve u Beogradu. Šta je to na čemu trenutno radite? Radim na usavršavanju diplomskog rada, odnosno na master radu. Posle 6 godina pauze nastavio sam studije, evo, gotova je školska godina, ispiti su privedeni kraju. Trenutno u toku prikupljanja literature za master rad koji ću da odbranim otprilike u oktobru u Beogradu. U Crkvi Svetog Marka je zakazano, pa ćemo vidjeti sad šta će biti tačnije od detalja i to. Što se tiče praktičnog dela, to sam pripremao tokom godine zajedno sa profesorima. Radili smo korekture, prepravke i sve ostalo što je bilo potrebno da se dobije jedan idealan master rad koji će biti jako reprezentativan i koji smo u tom slučaju slikali na platnima u kući u Beogradu tamo, i kasnije, to jest pre jedno mesec dana, sam ja bio na licu mesta na terenu gde sam ja sva ta platna aplicirao na zid. To je eto neka malo novija tehnika koju poslednjih 30 godina freskopisci upražnjavaju, jer nudi nam dosta olakšica što se tiče ako se slika neki svod koji je jako zahtevan, olakšava posao svima nama, čuva nam leđa i vratove, i naravno ko ima porodice, naravno praktičuje da bude kući, da bi bio tu sve vreme sa njima, i naravno usput slike, tako da, i hvala Bogu zbog korekture je jako praktičnije, eto, da profesor ima uvid na licu mesta šta je oslikano i na licu mesta se prepravlja. I eto, pre mesec dana sam bio baš na terenu, zalepljena su sva ta platna, to je sve sređeno, uopšte se ne vidi da su to platna, završeno je. Radi se o scenama iz žitija Svetog apostola Marka, zato što je crkva posvećena Svetom apostolu Marku. Ja sam došao na ideju sa profesorima da to bude baš taj master rad. Zanimljivo je da nigde u svetu, ni u jednoj crkvi Svetog Marka nemaju oslikane scene iz žitija Svetog Marka, i eto, došli smo na tu ideju da to bude baš premijerno ovde kod nas, u Srbiji, na Kosovu, u jednoj enklavi, u jednom selu kod Gnjilana, srpsko selo gde stvarno ima dosta našeg stanovništva, gde sve jako lepo funkcioniše za sad. Imamo jako lepu crkvu tamo, ja u toj crkvi slikam već nekih 6 godina, za sad je sve u redu. Eto, znači, taj praktični deo master rada je završen, ostaje samo da završim taj pisani deo, i to će biti ta potpuna slika svega toga čime se trenutno bavim. Kada ste zapravo odlučili da upravo izrada fresaka bude vaš poziv? Nekako sam pustio da Bog taj svoj put meni, koji je već pripremio, da me sam sprovede. Ja sam pratio taj put, nekim čudom se tako to sve izdešavalo. Zapravo, hteo sam primenjenu umetnost, hteo sam da budem nastavnik, profesor likovnog, nešto me to privlačilo. Naravno, to je tako trebalo da bude, ja nisam prošao na primenjenoj, tamo na prijemnom. Dosta sam lošije uradio prijemni nego posle par meseci na toj našoj crkvenoj akademiji, i hvala Bogu sve to tako išlo kako je trebalo. Danas, kad pogledam iz ovog ugla, opet bi išao istim putem i opet bi došao na tu akademiju našu, jer uopšte kao pojam crkve, smirenje, ikonopis je jedna velika stvar, i prezahvalan sam Bogu na svemu tome. Koje su to tehnike koje primenjujete u svom radu i koliko je zapravo vremena potrebno da se izradi jedna freska? Da li možemo da odredimo neki vremenski okvir? U principu, umetnicima nikad ne treba praviti neki okvir, ne treba ih kalupiti. Što se tiče našeg posla freskopisa, imamo neko određeno vreme, čisto koliko bi znali da se orijentišemo kad odemo na neki teren. Neka srednja kvadratura koja bi mogla da se uradi za dan je 1 kvadrat, i to je sasvim dovoljno za jednog freskopisca koji bi trebao danas da živi u ovom vremenu kako jeste. Naravno, ko se malo više potrudi, ko radi 14-15 sati, a
radimo. Može uradi i do 2 kvadrata, sve zavisi opet od stvari koje se radi, da li su zahtevne, da li se radi neke manje bitnije stvari kao što su ornamenti ili se radi neka scena da ima 20 ljudi. Naravno, to iziskuje dosta više vremena, tako da je to što se tiče freske, otprilike znači 1 kvadrat do 2. Što se tiče ikone, jedan portret na dasci koja bi bila kao neka, ajde kažem, uvek uzimamo za obrazac ta slavska ikona. Treba sigurno jedan dan da se ta daska optoči 24-karatnom pozlatom i treba sigurno od 2 do 7 dana, jer je ipak to zahtevnija stvar, sitni su likovi i iziskuje sve onako minijaturno. Videli ste sigurno sad u kadrovima kako se slika Hristos koji je po predlošku iz Hilandara. E sad, uzeći u obzir da je hilandarski Hristos oko 80 ili do metar visine ikona, a ovo je minijatura koja je 15-20 cm daskica, tako da videli ste koliko je to samim tim zahtevnije u odnosu na fresku koju radimo. Koje su to boje koje koristite u svom radu? Što se tiče ikone, ikona zahteva jajčanu temperu, tako što pomešamo žumance i pigment. I to je eto ta stara receptura koja boji daje tu viskoznost i lakše oblikovanje bilo čega što slikamo, naravno ako je minijatura u pitanju. Dok recimo freskopis, savremeni freskopis koji radimo po crkvama, radi se o industrijskom akrilnoj boji, akrilnom vezivu koji nam omogućava da imitiramo staru fresku, da slikamo koliko god hoćemo, da odemo na kafu, da odemo na odmor, ako ne možemo više radimo tog dana, boli nas glava ili nešto drugo se desilo, i sutradan se vratimo i nastavimo dalje. Što se tiče neke starije recepture, odnosno freskopisa na svežem alteru, to zahteva kreč koji je gašen 6 godina minimum, sigu mlevenu i prirodne pigmente, čisto da se ne bi desila neka hemijska reakcija između kreča i pigmenta. I naravno, to ima totalno drugu primenu, gde freskopisac mora ujutru 6 da nanese taj sloj maltera, gde se to kroz par sati priprema i onda je slikar dužan da u roku od jednog dana naslika to što je pripremio za taj dan. Sve što ne oslika okolo mora da obije i da domaltereše dalje i da eto, ako mu se nešto desilo, on ne može da kaže ja sad idem i to je to. Može, ali mora da obija sutra i da radi novo. Zato nam eto taj naš današnji akril nam olakšava život i mi smo eto prinuđeni da sad radimo sa tim bojama. I naravno, lakše je zapravo sa freskom, jer freska sama prilagođava boju, sama utapa, dok mi sad sa akrilom moramo malo to da imitiramo, ali ko je malo vešti, znaći će se.